Danas će polje povišenog vazdušnog pritiska u našoj zemlji održavati suvo, umereno oblačno vreme. Ali tokom noći, ciklon iz centralnog Sredozemlja usloviće slabu kišu na jugu zemlje. Na višim planinama moguće je slab sneg. Temperatura do 15 stepeni. U Srbiji malo i umereno oblačno uz slab i umeren severni i severozapadni veter. Najviša dnevna temperatura od 10 do 15 stepeni. U toku noći na jugu na oblačenje mestimično s kišom, na višim planinama i sa snegom.